Kakav je odnos vaš kao brata i sestre? Da li je bilo svađa? Obično se brat i sestre jako, jako vole, ali isto tako znaju i da se potuku kad ste bili manji. Je li bilo tako? Pa jeste, ono malo... Onda sad odrasta, to je period odrastanja, malo me provocirala, ali ja... Kako kažem, tolerantan sa osobom, pa pređem preko svega toga. Nije da li si kao što su inače braća zaštitnički nastrojen kad je ona? Posmatram da sam, da. I što se tiče, ja mislim da učestvujem isto i u njenom vaspitanju. Na koji način? Pa, na primjer, savjetujem je koju muziku bi trebalo da sluša. I što se tiče strane muzike, nebitno i naše muzike. Dakle, na odrastavom društvu, mislim, kao i sva ostala deca. Mislim, znam što sluša današnja omladina. Pošto si stariji od nje, koliko si ono stariji od nje? 6 godina. 6 godina, poprilično si stariji od nje. A sada ona ulazi u neke kritične godine kada je sklona da možda kopira ono što vidi na TV-u, a ono što vidimo na TV-u nije nimalo za kopiranje. Pa pošto to radi njena generacija, prepoznaješ li to kod nje i kako ti utičeš na to? Pa samo razmislim se... Kad recimo hoće da obuče nešto što nose recimo Grand Zvezda. Pa da, da je kritik. Pa normalno nije ona baš u, kako da kažem, u tom fazonu, ali to bi bilo jako glupo. Ja sam to napomenuo njoj par puta, ko se tako oblači, da su to jako površne osobe koje se tako ponašaju, da ne treba da ide na, mislim da ne treba da ide takvim stopama. Može, za nju može da se kaže da je jedna mala dama, mislim prava mala dama. I da treba da ima svoj stil odevanja koji je prepoznatljiv samo za nju, a ne da bude uniformno obučena kao ostale. Kao Grand Parada, da, i ostale, da. U to vreme kada si ti polazila u školu, tvoji drugari i drugarice su verovatno imali druge opsesije, drugi način zabave, a ti si, boga mi, morala ponekad i po više sati dnevno da sediš za klavirom. Da li ti je nedostajalo to druženje sa ostalim klincima? Pa nije, jer treba mi zaista puno vremena za klavir, ali uopšte se... Nikad se nisam pokajala zato što nisam izašla napolje da se igram, već da sedim i sviram klavir. A inače, tvoji drugari, kako su oni gledali na to što imaju tamo neku devojčicu iz razreda koja, eto, nije sa njima kad je lepo vreme, nego se, eto, čuje tamo da ona vežba klavir? Pa uvijek su bili, lepo se ponašali, naravno, prema meni i uvijek su im bili prijatni u društvu, tako da uopšte nisam imala problema sa tim. Sa igranjem, sa njima. Je li bilo malo zavisti? Pa nije, možda u stvari malo, ranije, ali sada ne. Dobro, a sada bi već mogli i dečaci drugačije da obrate pažnju na tebe. Ima li toga? Pa ima. A kada su neke vaše dečije žurkice, kada slavite rođendane, a tu je i klavir pri ruci, da li te onda, kako se to u žargonu kaže, turiraju, ajde malo nešto sviri? Pa sviram uvijek, ali nemam uopšte problem sa tim izlazima, uvijek odvojim, lepo isplaniram vrijeme i stignu sve da uradim i da vežbam klavir i da izađem. Evo samo na ovom mistu gde se završava taj prvi deo. Malo veći vazduh, da? A pre toga moglo bi kad ovo ti lepo sad zvuči, nego taj dekrešeno ti fali. Da bi poslije opet izašli na forte, ne?
A na početku, čini mi se, veći kontrast može da bude između prvog dela teme i onog između teme. Ja? Veći pijano. Onako, odvoj se kad imaš taj pijano. Počni još jedan. No, tako upadaš. Priđi polako. Sa Dinom od početka, je li tako, ako sam dobro upamtila? Od samog početka. Mislim, znači, da je to veoma, veoma bitno. Da, to je bitno ako nađemo lep kontakt, ako ja, kako kažem, uspem da je pokrenjem, onda poslije ona pokreće mene. Znači, to u stvari ide jedna razmjena, konstantno. Stalno, znači, dete koje ne pruži ti nikakav... Ja bih to nazvala razmenom želja, vašom željom da je naučite i njenom željom da bude naučena. Svakako, da. Znači, njeno poverenje, njena neka ljubav, simpatija koja se razvija prema meni i moje prema njoj, znači, to je strašno važno da bi ona mogla da izdrži sve, da ne kažem, na neki način su to i torture. Kad nas gledaju kako mi radimo, ljudi koji nisu iz ove profesije mogu da pomisle da je ovo možda neka vrsta maltretiranja. Da, s time što ne treba uveriti mu to. Znači, lara, rira, dara, dara, tira, pam, pam, mnogo razvučiš, evo taj kraj. Znači, toliko ulazimo u detalji, toliko trudimo se da na najmanjim sitnicama da postignemo neko savršenstvo. To za malu decu uopšte nije lako. Znači, smatram da njen odnos prema meni, emocionalni, emotivni, vrlo je važan tu. Ako ona nema poverenje, simpatije prema meni, ona neće tako lako od mene da uči i da izdrži sve ono što ja tražim od nje. Dali ste mi šlagvort za sljedeće pitanje koje bi glasilo ovako: da li se vezuju učenik i pedagog emotivno? Da, svakako. Svakako. Znači, razmišljala sam i o tome da kad pogledate sve ove godine unazad, redovnog viđenja, individualno, kontakta na času, dva puta nedeljno, to je kao neki minimum. Ponekad pomislim da ni ja možda tog aktivnog vremena nisam stigla da provedim sa sopstvenim detetom, a ni možda njen roditelj sa njom. U tom smislu, razumete, mislim, da, znači nije samo da smo zajedno u kući, pa znam dete mi tu, negdje ne, nego baš taj strašno aktivna saradnja, zajednički rad, puno to nas poveže.